Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo napraviti najukusniju, a najbržu tortu koju mnogo volim, ovaj spoj ukusa. Pravi se za nekih 20 minuta, sve je jako brzo, a na kraju dobijete nešto mnogo fino. Možete praviti za neka slavlja, a možete i ovako za svaki dan. Ono što je još specifično da vam ne treba mikser, tako da ćemo sve uraditi sa mutilicom. Treba će vam za početak 3 cijela jaja, pravimo osnovu torte. Dodajem unutra vanil šećer kao i 90 grama kristal šećera. Kada pravim ovako koru za tortu, a da ne miksam, onda kako dodajem svaki sastojak, tako dodatno sa mutilicom izmutim. Na taj način mi se šećer rastopi i dobijemo finu i penastu smesu, a bez upotrebe miksera, tako da mi je ovo neka, da kažem, malo i brža varijanta i vama preporučujem da isprobate. Također lepo naraste kora i bude vazdušasta i mekana. Zatim dodajemo i 80 ml ulja, možete umjesto ulja koristiti otopljeni puter ili margarin, ono što vi trenutno imate kod kuće uvijek možete iskoristiti i improvizovati. Zajedno i sa uljem ćemo izmiješati, taman mi se sad u ovom trenutku lepo i rastopio kristal šećer. Inače, mislim da nećete moći da verujete kako brzo možete napraviti zapravo fantastičnu tortu. Zatim dodat ćemo i 120 ml mleka. Također i sastojci su vrlo jednostavni. Ovaj recept je nastao iz moje glave od sastojaka koje sam ja trenutno imala. Dodat ćemo unutra i 100 grama mlevenog maka, pošto je meni ostalo toliko. Zatim dodajem i 80 grama brašna kao i pola kesice praška za pecivo. Uz mak se idealno slaže i korica limuna, tako da ću vrlo malo da izrendam, pa vi ukoliko ste ljubitelji slobodno uradite isto, ukus će biti jako fin. Kao što sam vam rekla, mak sam imala i žela sam da ga potrošim, ali žela sam da napravim i posebnu koru, pa zbog toga sam ga dodala. Vi naravno, ako kod kuće nemate mak, možete slobodno koristiti i mlevene orahe za koru, također će biti veoma fina, ali mislim da u ovoj kombinaciji je vrlo interesantno da pomešamo više različitih sastojaka, tako da ako želite jedan jako ukusan, fini spoj, onda mislim da će vam se ovaj recept stvarno mnogo dopasti. Kada se sve izmeša, smesa izgleda ovako, dakle ono deluje, da kažem ovako, malo ređe, ali nemojte da vas to plaši, to će učiniti da sama kora bude izuzetno vazdušasta. Ja sam ovdje imala tepsiju koja je prečnika 26 cm, samo sam je obložila sa papirom za pečenje. Ukoliko vi imate, slobodno možete iskoristiti tepsiju koja je otprilike 22-24 cm. Meni je ovo najmanja tepsija koju imam. Nosimo na pečenje u rirnu koja je zagrejana na 170 stepeni, a zatim spremamo drugi sloj. Treba će vam 120 grama mlevenog keksa i 140 grama mlevenih oraha. Ja sam koristila kombinaciju potpuno sa mlevenih oraha i ovako jezgra oraha, jer kada pravim ovako neke smese bude mi mnogo finije da prosto osjetim orah. Malo sam pomiješala, pa ću dodati smeđi šećer, 3 kašike. Mislim da u ovu smesu ne treba da dodajemo previše šećera, jer ostali delovi torte su dosta slatki. Dodat ćemo i 2 pune supene kašike kakao praha kako bismo dobili taj čokoladni sloj, a i kako bi se smesa lepo stegnula. Sad ćemo lepo pomiješati i mislim da nema greške kada su u pitanju ovakve kombinacije i mislim da se svima sviđa prosto. Ako mene pitate, ovi sastojci su uvek za 10 i kod mene ovakve torte prolaze, a nadam se da će se i vama dopasti ili ukoliko pravite za nekog vama dragog. Potom, ja ću ovdje dodati i između 250 i 300 grama kisele pavlake. Dakle, u startu sam dodala ovako 3 prepune kašike kisele pavlake i potom još malo, znači otprilike 300 grama kisele pavlake
i 1 kašiku supenog putera. Dodajem i malo arome vanile i sad ćemo pomešati. Kada budete mesili, bit će malo čvršće smesa i treba da bude takva, zato što ona prosto treba da nosi sljedeći sloj koji će biti voćni. Kada je izmešate, otprilike treba da dobijete ovako smesu. Nije pretjerano tvrda, ali opet malčice tvrđa nego recimo kada pravite onako keks tortu, na primjer. Naša kora se ispekla, peče se otprilike 20 minuta. Vi svakako pratite, toliko je prozračna i mekana. Mnogo volim kore od maka i baš mi je drago što sam sve ove sastojke imala i napravila tako jednu finu tortu. Sve je bilo neplanski i mislim da najbolje ispadnu recepti kada ovako pripremate neplanski od sastojaka koje imate. Izbockat ću ovako sa viljuškom i ostaviti malo da se kora ohladi. Za to vrijeme pripremit ćemo i glazuru. Koristim 100 g čokolade za kuvanje i preliću sa 100 ml pavlake za kuvanje. Pošto nam je još uvek rerna dosta vruća, iskoristit ćemo njenu toplotu. Mrvicu ulja, tek toliko da prosto krema bude sjajna. I odnesite da se rastopi u toj toploj rerni. Ovo mi je jedan od najbržih i najboljih načina kako možete napraviti glazuru bez mnogo muke. Ja se bacam na pripremu voćnog dela torte dok se glazura sama sprema. Ovdje imam 3 malo veće mandarine, možete iskoristiti i neko drugo voće. Želela sam da napravimo neki slatko-kiselkasti spoj u ovoj torti i mislim da sam uspjela da dobijem taj savršeni balans. Vi ćete mi pisati kako vam se dopada ovaj recept, da li biste ga isprobali, koje biste voće vi koristili. Iseckala sam na dosta sitne komadiće i preostaje mi sada samo da još malo sa ubrusom prebrišem ove mandarine kako bi višak tečnosti prosto sa njih sklonila da mi se ne bi torta uništila. Za nekih 2-3 minuta u onoj toploj rerni čokolada se rastopila i možete samo uzeti ovako mutilicu da izmešate kako slučajno ne bi bilo grudvica i dobit ćete jako lepi ganaš, baš gust, samo je potrebno da ga ostavite da se ohladi. Imat ćete taman dovoljno vremena dok ne budete pripremili sve ostale sastojke. Eto, ja sam želela da vam pokažem kako se ništa ne zalepi, taman se čokolada lepo rastopi i dobijete jedan savršen ganaš bez trunke muke. Nema više kuvanja na pari, nema ništa, sve je toliko jednostavno i voljela bih da obavezno isprobate ovaj način. Kako nam se kora ohladila, ja ću uzeti ostatak od kisele pavlake, otprilike 1-2 kašike, tek toliko da premažem po kori, zato što želim da upije tu pavlaku sama kora i da onako bude baš sočna i da imamo taj neki sloj slatko, pa zatim kiselo, pa opet slatko, nekako da dobijemo taj, kako bih ja rekla, savršeni balans ukusa. Ređemo preko kisele pavlake sljedeći sloj, odnosno ovaj fantastični sloj od oraha i mlevenog keksa. Potom još možete sve samo da zagladite sa špatulom. Zašto sam pravila malčice čvršći ovaj sloj? Zato što će preko njega doći voće koje svakako u sebi sadrži tečnost pa da nam ne bi se cijela torta sada propala. Poređat ću preko mandarine. Mogli ste ih recimo i ušpinovati sa gustinom, međutim nisam željela da preterujem. Mislim da je svakako već dosta torta zasitna i mandarine su samo tu da nas onako još osvaže i da dobijemo tu finu kombinaciju. Taman nam se čokolada ohladila pa ćemo je preliti preko. Dopustit ću da malo sa strane također se odsjedi deo pa da je lijepo zagladim i premažem da dobijemo taj savršeni čokoladni sloj. Ona će lijepo da stegne mandarine i torta će biti, što se mene tiče, zaista savršena. Možete još eventualno dekorisati, ali sama po sebi je baš jako lijepa. Preostaje nam samo da je odnesemo u frižider na hlađenje par sati, a najbolje preko noći.
Ja sam ovog puta tačno imala vremena, tako da je torta prenoćila i servirala sam je tek naredni dan. Ono što mogu da vam kažem je da je toliko lepa, sočna, mekana. Pokušala sam nekako koliko sam uspela da vam demonstriram ovako dok sečem. I namerno sam ovako usporila snimak da možete da vidite. Čokolada se tako lepo ukombinovala zajedno sa mandarinama da je ispala fantastična kombinacija. Što se tiče ukusa, kao što sam i rekla, dominiraju slatko-kiseli ukusi, tako da po meni imate stvarno jednu jako veliku preporuku. Čak i ukoliko pravite za neku posebnu priliku, mislim da će se svima dopasti zato što je izuzetno sočna, izuzetno je ukusna, osvežavajuća, a opet će vas i tako lepo zasladiti. Nije previše slatka ako mene pitate, mada ja uvek se ograđujem i kažem da je to stvar ukusa, vi ćete već po sastojcima vidjeti. Ja nisam preterano dodavala šećer ni u koru, ni u ovaj sloj sa orasima, zato što je sama čokolada po sebi već slatka i nisam žela da dobijem preterano slatku tortu. I uz kafu, uz neki sok, piće, zaista je idealno, izuzetno je zasitna. Kada isečete ovako jedno parče, toliko će vas zasititi, veoma je izdašna i eto, kao što sam rekla, imate jednu ogromnu preporuku da isprobate ovaj recept. Nadam se da ste uživali. Hvala vam mnogo što ste pogledali ovaj video. Javite mi vaše utiske i ljubim vas sve puno.